Pazite se, pazite se na ovoj liniji ovde, mogu da vas uzeru. Onda se. Ooooo, Nikolice s prikolicom, jel ima tu još kod tebe? Aha. Tu je tebe. Dobro, dobro. Nikolice izdrži. E pa vidiš meni da nije dobra ideja da idem ka sredi, jer je tu T29. Čujem još jedan avion, ali ga ne vidim. Isto sledeća, isto. Vidim ga. Mamu, jebem se, to je bezobrazno. U, nije još jedan. Dva, znači tri aviona se ima. Četiri? Kurac? Četiri aviona, momci imaju malo tankova, pokidaj njih kroz. Eksu se, šta je naprijed? Tigar? Jedan je kepu C, da se zna. Dobro. Dva, jer je SS. Ajde, umri, jebe. Bilo što dalo tankova. Ostaje još jedan na četiri. To, Jules, jebo, tigar. Je li tu? Ne, tu je kad, TH. Ha. Tigar ispred, C. Ej, evo. 29. Ajde, bebe, ispred. Pa ću ti imamo. Koji si iđe izišao, je? Ne znam koji izišao. Sam stupid name, Diko. Dobro. A gde si rekao ti da je KT, nisam čuo? A, ispred mene tank. Kod 10. Ajde, povuci se ti. Ma, tu je. Jebola, povuci se, sakri se tu desno. Ma, sam pokušavam, hajde. Lorraine. Bravo, mačko, ajde, sad ću ja da ga sačekam. Ti, ostani tu, gledaj. Okreni se KC. Gledam bridge, moram da se... Popravljaj se, stižem ja da ti pomogu. Ajde. Stižem ja da ti pomognem, Friki će da brine o ovom spitu, ja idem ovde da ti pomognem. Prema kome, prema njemu? 25 sekundi još. Dobro, izdrži. Ovo je kamikazino. Vidio sam kada je prošao. Vraćaj. Mene je gađao, debil. Imam još jednog digra, 11. Vidim tigra. Ajde, upucaj ga, brate, molim te, pre nego što me ubije. A, prošao je, jebao sebe. Znao mi udario opet Cannon Brief, debil. To, Nego šta bi sam? Manicu. Dobro, još 29-ka je ostala tu. Samo on živ, ajde. Samo je on živ. Odlično, evo ja se popravljam, Nikolice, spotovat ću ti ga. Znači Nikola, on je trenutno tu. Izvini, dijabola, tu je on. Prešao je taj put, znači. Ide u šumicu, u parkiću. Eto ga. Aha, bravo. Kako on nije znao da sam tu? Ne, išao je na mene, debil. Može. Moram, ha, dobro, može. Kepa u slugu. Ma, ubili smo kao sline. U stvari ne mora, evo, 5 sekundi. Kao slina. Brate, očistili smo ih kao bolide, znači ovo smešno. Nemoj doće. Kršim. Kao kiflu da te slomim, da te uzidam u temelj. Nemoj ni kiflu. Mislim da nas fali sad. Nikola je. Da, sam stupid je otišao. A on je, a jest. A on je, a on jest. A, mislio sam da nije. Mislim da je on u drugom timu. A ja ću brzo ić. Čekaj. Ispod.